Poštovani gledalci, dobar dan, utorak 22. avgust, gledate Hroniku na dlanu vaše regionalne televizije Pirot, susret Vašaru, evo na početku emisije odmah i događaje koje su obeležili današnji dan, pričat ćemo malo i o koncertu grupe Ničim izazvan, kažem, najaviti Pirotski Vašar, jedno danas interesantno predavanje u ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot, bit će naravno na kraju sporta o svemu tome ako ostanete uz nas. Vesti dana. Novi ciklus programa finansijske podrške preduzetništvu. Poslednje pripreme za Pirotski Vašar. Još jedan sjajan koncert u Pirotu. Opusti se u svojoj kući. Dunav Osiguranje, čuvar kuće. Ugovorna okružna privredna komora Pirot i Regionalna razvojna agencija Jug danas su organizovali promociju finansijskih programa podrške za mikro, mala i srednja preduzeća i preduzetnike. Predstavljena su dva programa Ministarstva privrede, ali i projekat podrške ženama preduzetnicima. Ugovorna privredna komora Pirot i Regionalna razvojna agencija Jug velika su podrška svima koji žele da započnu svoj posao, nemaju dovoljne informacije o aktuelnim programima države i Evropske unije. Ovoga puta predstavljena su dva programa Ministarstva privrede, program podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju i mlade i program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte. Ukupan budžet svih programa podrške preduzetništva u 2023. godini iz našeg republičkog budžeta iznosi oko 2 milijarde dinara bespovratno, a kada se uzmu u obzir i donacije iz Evropske unije, ukupan iznos iznosi 3,2 milijarde dinara bespovratno, tako da pozivamo sve privrednike iz Pirota i Pirotskog okruga da se prijave i da iskoriste mogućnost da dođu do bespovratnih sredstava i povoljnih kredita. Dodaje da je u posljednjih nekoliko godina najviše programa usmjereno na podršku početnicima u poslovanju, mladim osobama i ženskom preduzetništvu. Dodaje da je najveće interesovanje u Pirotu bilo za program EUPRO+. Ovdje govorim konkretno za Pirot, za grad Pirot, gde su privrednici koji su konkurisali i čiji zahtevi su odobreni dobili opremu u vrednosti od 11 miliona dinara, a od toga 9 miliona dinara bilo bespovratno. Pirot ima oko 500 preduzetnika koji godišnje prave obrt oko 80 miliona evra, što nije dovoljno, kaže dr. Dragan Kostić, predsjednik ugovorne okružne privredne komore Pirot. Dodaje da ovi konkursi i programi mogu doprineti poboljšanju privrednog trenda. Plate na neki način padaju, od 2019. godine smo ispod republičkog proseka, od 2020. smo ispod proseka Niša, a ranije smo bili 2017. recimo 20. po platama u Srbiji. To pokazuje sve da treba nešto uraditi, ovo su programi koji mogu da to poprave. 2022. godine velika privredna društva su dobila donacije od 10 miliona evra, dok su preduzetnici imali 500.000 evra. Mala i srednja preduzeća blizu 500, a poljoprivreda 600.000. To pokazuje da je potrebno dodatno uložiti, edukovati ljude koji bi potražili određen novac od države, iskoristili ono što država daje i napravili svoje poslovanje uspešno. Ovom prilikom predstavljen je i javni poziv za dostavljanje predloga projekata podrške ženama i mladim preduzetnicama u poslovanju kroz nabavku opreme i uvođenje usluga kroz program EUPRO+. Ovaj javni poziv namenjen je za teritorije nerazvijenih opština u koje spadaju Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka. U ovom programu onima koji ispunjavaju uslove dodeljuju se grantovi u iznosu od 90% od investicije za nabavku opreme. Sve je spremno za tradicionalni predstojeći velikogospodinski vašar u Pirotu. Danas je organizovana licitacija za parcele. Iz komunalca koji je bio zadužen za ovaj posao, kao i za uređenje vašari, što očekuju da vašar počne već 25. avgusta. Što je do njih urađeno je kako treba, ispitana voda, ali da ne dužim ja ovoj najavi, sve ćete to čuti od nadležnih iz komunalca,
a čućete jednog gosta, već 5 godina dolazi na pirotski vašar iz Vlasotinca, šta on kaže, kako reče, prihvatljive su cene zakupa, ali i o tome, o prilogu. Javno preduzeće Komunalac čine velike napore da posle pauze zbog epidemije koronavirusa tradicionalnom pirotskom vašaru vrate stari sjaj. Interesovanje ovoga puta nešto veće u odnosu na prošlu godinu, što je pokazala i licitacija za parcele koja je održana danas na vašarištu u Prisijanskom naselju. Svoj deo posla radnici Komunalca su već završili, sve je spremno za vašar. Vašarište obeleženo, povučene trake, napravljene ulice, struja može da se pusti odmah. Što se nas tiče, vašar može da krene već sutradan. Tako da lično jesam zadovoljan pripremom i organizacijom tradicionalnog vašara. Izvršeno je i prvo uzorkovanje vode. Rezultati vode su odlični. Pričamo o pijaćoj vodi koja će da se koristi naravno i kao tehnička za postavljene kafane. Izvršen je DDD tretman, mislim na dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju. Rezultati takođe dobri, potrebno je izvestiti nadležne inspekcije i to su otprilike poslovi koji su usmereni na preventivnu organizaciju. Kasnije sve to kreće svojim tokom. I cene zakupa parcela su minimalno podignute kako bi privukli učesnike. Ove godine u odnosu na prošle uvećane za 4-5%. U odnosu na prošlu smatramo da su to regularne cene, bez obzira što je inflacija ili rast cena na malo daleko veći od uvećanja naših cena, ali eto, tako smo odlučili ove godine. Cilj nam je da privučemo što više naših korisnika i upravo smo zbog toga tako i formirali. Novica Stojković iz Vlasotinca već 5 godina dolazi na pirotski vašar. Ovde je stalno dolazim, uglavnom je sve dobro, poslujemo, trošarina je pristupačna, tako da nije loše sve. Što bi rekli, ipak se okreće. Ipak se okreće. Kažete, cene pristupačne. Da, cene su pristupačne, prema sve ovo drugo moramo da imamo razumevanja i mi i što se tiče pijačne uprave, tako da budemo svi zadovoljni, da dođemo do efekta. Da vas izreklamiramo, šta prodajete, šta je tezga kafana? Prodajem drvenariju, tu je na malo neki širi spektar, malo metle, daske, ohlage i tako držaljice i tako to, još mnoge stvari usput. Kako Kostić očekuje, prve učesnike vašara treba očekivati u petak i subotu. Udarni dani vašara svakako će biti nedelja i ponedeljak, 28. avgust. Pirot dobija Romski kulturni centar, svečano otvaranje ove ustanove koje se nalazi u Rasadničkoj ulici bez broja, treba da doprinese očuvanju romske tradicije, kulture i umetnosti. Kulturni centar Roma rezultat je uspešne saradnje Saveta Evrope i grada Pirota u sklopu projekta Romacted faza 2, protokol o saradnji potpisan je 2011. godine. Podršku realizacije ove inicijative koja ima za cilj podsticanje kulturne različitosti, unapređenje međusobnog razumevanja i podrške romskoj zajednici, pružili su Nacionalni savet Roma, Udruženje građana Ternipe i mesna zajednica Rasadnik. Svečano otvaranje ove ustanove je sutra, mislim u 11 sati. Malo prostora i za zdravstvo u današnjoj emisiji. Epidemiološka situacija u okrugu je povoljna, saopštavaju Zavoda za javno zdravlje. Lekari Doma zdravlja ističu da ovo leto obeležio tipično veliki broj slučajeva obolevanja od gnojne angine, a u pazarskoj ambulanti pomoć uglavnom traže hronični bolesnici. Zdravstveni radnici su u posljednje 3,5 godine zaista radili punom parom, tako je i sada. Potrebno je vratiti se nekako u normalne tokove, mada je to uvek diskutabilno, imajući u vidu da još uvek smo negdje u COVID sistemu, tijabarska ambulanta radi kao COVID ambulanta, bar kod nas. Sa doktorkom Marinom Manić o svim aktuelnostima, o tome da li ima gužvi i u pazarskoj ambulanti, u tijabarskoj ambulanti i kakva nam je situacija. I epidemiološka i
kakva je situacija sa hroničnim bolesnicima, da li to sve po principu zakazivanja funkcioniše kako treba? Pa evo vidite, danas i nije neka gužva, ni u Tijabarskoj ambulanti, ni ovde u Pazarskoj. Funkcija zakazivanja u stvari i proces zakazivanja i dalje postoji. Naši pacijenti mogu da pozovu call centar da zakažu, mogu porukom da zakažu i mogu da dođu ovde da zakažu. Gužvi trenutno nema, juče je bila mala gužva, ali to je uobičajeno za ponedeljak i petkom je mala veća gužva. Uglavnom su to naši hroničari koji imaju problema, pre svega su asmatičari, koji dolaze zbog pogoršanja hronične bolesti, tako da njima savetujemo da uzimaju redovnu terapiju, da izbjegavaju onaj period kada je veća koncentracija polena u vazduhu. Sad u septembru imamo i povećanu koncentraciju polena što se ambrozije tiče, tako da treba da izbjegavaju šetnju, naročito kad je kiša, jer tada polen padne, pa eto, izbjegavajte izlazak posle kiše, kad se vratite, znači, kući, promenite garderobu, istuširajte se, napravite toalet u nosne i usne sluzokože i uzimajte svoju redovnu terapiju. To je ono osnovno za asmatičara i za sve one koji imaju alergiju na polen. Morate priznati da je ovo leto bilo malo atipično u tom smislu da smo imali visoke dnevne temperature, ali veliku koncentraciju vlage. To je atipično za ove kontinentalne predele, za ovaj naš kraj. To je juče u popodnevnim satima posle kiše bilo je prilično nepodnošljivo i za zdrave ljude, a kamoli za hronične bolesnike. Tako je, hronični bolesnici, pre svega srčani bolesnici, bolesnici sa hroničnom opstruktivnom bolešću pluća, reumatidni, artrit, takođe, to su sve bolesti koje imaju pogoršanje kad je period vlage, tako da, nažalost, na vlagu ne možemo da utičemo, ali ona preporuka da svi hroničari redovno uzimaju svoju terapiju i da izbjegavaju onaj period kad je vlaga. Takođe, s hroničarima, naročito onima sa kardiovaskularnim bolestima, ne preporučujemo da izlaze u periodu od 10 do 18 časova kad je, znači, jako sunce i ako treba da prošetaju, neka prošetaju jutarnjim i večernjim satima. Da, tada je najprijatnije. Dotaći ćemo se i epidemije COVID-a. Nekako mnogi ne razmišljaju o tome, ali da napomenemo da Tijabarska ambulanta i dalje radi u COVID sistemu, svi sa respiratornim tegobama odlaze tamo. Kakva je tu situacija? Da li je došlo možda do nekakvog pogoršanja? Poslednji podaci su da je epidemiološka situacija je povoljna. Epidemiološka situacija je povoljna. Mi dnevno imamo 1, 2 do 3 slučaja, čak smo juče imali oko 5 pozitivnih, ali to se pre svega radi o lakšim slučajevima, znači slučajevima sličnim nazebu, sa kašljem, povremeno temperatura koja nije visoka, sa bolovima u grlu, promoklošću, tako da uglavnom i oni koji su COVID pozitivni nemaju težu fizičku kliničku sliku. Za njih je bitno da odmiruju te dane, bar 7 dana da odmiruju, da uzimaju što više te i da kod pogoršanja se jave ponovo u COVID ambulantu. Od ostalih respiratornih infekcija, nekako preko leta smo imali mnogo toga i rashlađujemo se, pa nekad preteremo i sa hladnom vodom, sa hladnim pićima, pa to može da dovede, jel tako, do nekih dodatnih problema. Karakteristika ovog leta da smo imali puno gnojnih angina, nešto neuobičajeno, malo više nego proteklih godina. Ono što je bitno, imamo puno virusnih respiratornih infekcija, baš zbog konzumiranja hladnih napitaka, zbog rashlađivanja, a takođe tu su i prisutne crevne virusne infekcije i zbog upotrebe voća i povrća, sladoleda i tako dalje, hrane koja nije termički dobro obrađena. Doktorka, hvala vam na ovim informacijama, želimo da nemate mnogo gužve i naravno vi ste uvek dostupni kao i vaše kolege svima onima koji dođu, pa i ako se malo čeka nije tako strašno, tako svako će stići na red. Hvala i vama. Hvala još jednom. Evo, ovo su bile najnovije informacije iz Pirotskog doma zdravlja.
Još jednom, svi koji imaju problema sa respiratornim infekcijama i takvim tegobama odlaze u Tijebarsku ambulantu koja je dalje u COVID sistemu, a svi ostali pomoć lekara traže u Pazarskoj ambulanti. Prvog dana festivala Pirotskog ćilima na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva koncert je održao bend Ničim izazvan. Naišli su na sjajan prijem publike koja sa bendom otpevao većinu njihovih najvećih hitova, onako horski, ovacije na kraju, bis, zaista uspešan koncert i negde to kaže mi u prilogu. Opet se pokazalo da su Piroćanci željni ovakvih kvalitetnih događaja i organizatori treba da misle o tome. Rock muzika nikako nije mrtva, nije rekla svoju posljednju reč, uverili smo se u to i sinoć, evo priloga. Između benda Ničim izazvan i pirotske publike postoji neka tajna veza i sinoćni koncert bio je izuzetan. Postojimo već 10-11 godina, dolazili smo nekoliko puta, znamo da postoje ljudi ovde koji vole našu muziku i mi jako volimo da dođemo ovde, tako da eto, očekujem da će večeras biti isto tako što je bilo proteklih godina. Šta je ono što je najaktuelnije kod vas? Gledao sam i sajt, ima koncerata, ima posla. Tako je, evo, ovo leto sviramo baš dosta, nismo imali puno vremena da radimo na nekoj novoj našoj muzici, to planiramo da počnemo kada se završi ova letnja sezona, sledeće godine će biti sjajna što se toga tiče, imamo puno ideja, puno nekih započetih pesama koje ćemo završiti u narednim mesecima, tako da 2024. je, rekao bih, naš. U eri savremenih tehnologija teško je uvek biti aktuelan, bend Ničim izazvan uspeva u tome i traje. Nekada si znao, što kažeš, izdaš ploču, izdaš CD, izdaš kasetu ili šta god i to je bilo to. Danas moraš stalno da budeš u toku, da pratiš šta ti sad treba da uradiš sa svojom muzikom, kako treba da uradiš. Čini mi se da je danas mnogo teže predstaviti svoju muziku u publici. Negde sam čuo podatak da na Spotify se podigne oko 100.000 pesama dnevno. Tako da trebaš baš da budeš pametan i da znaš šta radiš sa svojom muzikom. Mi se trudimo koliko toliko da ispratimo sve te trendove i načine na koje muziku plasiraš u etar. Vidjet ćemo koliko, čini mi se da uspevamo i mislim da to može još naravno bolje. Bez ikakvih kompromisa, osmoro sjajnih muzičara na sceni guraju nekako svoju priču. Kako ističe frontman Boris Bakalov, uspevaju pre svega zato što uživaju onome što rade. Bitno nam je da to kako želimo da predstavimo, to bude tako. Naravno da nije lako organizovati bend od 9 ljudi, 8-9 ljudi, putovanje, obaveze, životne i ostalo, ali evo, sam pokazatelj da mi postojimo konstantno već 10-11 godina, govori o tome koliko mi volimo ovo što radimo. I iskreno se nadam, ja kažem, isti mi je entuzijazam kao kad smo krenuli 2012. godine, evo sa 2023. identičan je. Za tim putovanjem, za novim mestima, za novim ljudima, za novim koncertima, novom muziku. Osjetilo se to i tokom koncerta. Bend Ničim izazvan opet je bio maksimalno pošten prema svojim fanovima, a publika je to znala da nagradi. Hitove O tebi, 30, Dođi da promeniš stvari, ispratila je horskim pevanjem. Na kraju ovacije i pesma Bože kako si za bis. Grupa Ničim izazvani Piroćanci sinoć su pokorili noć. Opet se pokazalo koliko je rock publika u našem gradu željna dobrih koncerata. U petak 25. augusta na Keju sa Tijebarske strane kod Pešačkog mosta biće održan koncert Hora Doma kulture Pirot. Koncert na Keju počinju 20 sati. Nastupaju Hor Doma kulture, ženska pevačka grupa ove ustanove, etnogrupa Guguće i orkestar Doma kulture. Ovo je program u okviru Pirotskog leta u čast obeležavanja 100-godišnjice Pirotskog Keja.
za kraj emisije sport, fudbal nekako je najaktuelniji, Radnički sjajno započeo prvenstvo, sutra igra i svoju kup utakmicu, naime na programu su polufinalni mečevi Kupa Srbije na teritoriji regiona Istočne Srbije, Beli gostuju u Meševu, od 16.30 igraju se Stojmenom ekipom, drugi par je Timočan Činja, meč se igra u Knjaževcu. Zašto ne reći, očekujemo da Beli nastave seriju pobeda, da onako deluju kao kaznena ekspedicija, da odmah na početku svim rivalima stave do znanja ko će biti najbolji ovde na jugoistoku Srbije u ovoj sezoni. Detalji sa prošle utakmice, ja samo da kažem, da ponovim još jednom, finale Kupa grada Pirota 28. na Veliku Gospojinu igraće se komšijski derbi Pobeda iz Držine i Mladost iz Poljske Ržane i tu očekujemo interesantan meč, neizvesnost, vice šampion prvenstva Pobeda, mislim na gradsku ligu, odnosno okružnu ligu Pirota, eto, stigla do tog finala. Drago mi je da se ovaj klub vraća, drago mi je da je tu i Mladost iz Poljske Ržane, opet važan faktor, jedna loša vest koju sam čuo, nadam se da nije potpuno tačna, da se juče ugasio fudbalski klub Durković iz Berilovca, nadam se, kažem, da to nije potpuno tačno, ali ako su moje informacije dobre, to je to i nikad ne volimo. Znate, mnogi klubovi su otišli, ne bi bilo dobro da se broj tih klubova smanjuje, iako i sve manje dece i sve manje su mladi zainteresovani za sport, ali to je već šira tema. Bilo sve, poštovani gledalci, što smo vam pripremili u današnjem izdanju emisije Hronika na dlanu Pirotskog okruga. Do narednog susreta ja vas pozdravim, želim svako dobro. Doviđenja.